Ja sam Joza 100, dobrodošli u novi video LoL-a. Danas ćemo započeti novi serijal koji će se zvati Game Mode Rotation. Ovdje se radi o game modima koje će se vrtiti svaki vikend i svaki game mode će se potruditi da odigra. Drugi će se odigrati svaki znači game mode koji bude došao sljedeći vikend. Danas igramo, znači danas za vikend, igramo One for All i ovi moji su izabrali da igramo ILO. Tak da ono, a igramo protiv Vi. Idemo. Imam AP rune. Nemam baš ništa skilla s AP-om. Ne, nema veze. Manje više. Da, ima veze, te kako. Sve onda tako nastavim. I to je... Nice. Nam kill. Mislim da će ovaj tu game biti zakon. Dobar, idem dalje. Ovako. Znači, report. Ma, molim, šta report? Imam tu gameboyu se malo sramotim. Jer sam ove krive rune uzo, AP rune. An ally has been slain. Umri, ubito, ubio. Yes. To te ja pitam, miloj. To. OMG, koji flash ball. GG. Bravo, stvarno. Good job, nice. Flash. Kak je odigrao, zaslužio je ovaj kill. On je zaslužio ovaj kill. A stvarno je zaslužio kill. Uopće nisam mislio da će me tak iznenadit s flashom. Onak. Ne, služio je lik kill stvarno. Evo dobro, šta ja tu mogu? Ne, yes. Dobro. Jes, to te ja pitam. Znači, to je prejako tamo. Prodanju. Ujak. Govorim da to. Ok. I mislim da je to nešto me ubio. Ili baš i nije. Ne veze, ja dolazim do njega. Pa ga idem ubiti. Ne, vidio me zbog Warda. Ok, ovaj tu Ward tako ne volim. I sad mi je pasiv stvorio ovaj tu tentacle ovdje. Što loše.
Ne, ne veze, ne veze. Aj, sam niso kuo. Da. O, da, vaj. Isve. Ubio. Još samo jedan cube mi falio. A 1v2 je bilo. Bilo je zakon i odigrali smo dobro. Dost dobro. Odigrao sam dobro u stvari. Nije bilo mojih. Uglavnom, fajt je završio tako što me ona napala. Fajt je završio tako što me ona napala. Vidiš, da. Ta rečenica mi ima smisla. Ta rečenica mi ima smisla, stvarno. Uglavnom. Jednostavno sam ju ubio, došla druga, ubio. Jednostavno neki Ignite me do kraja kičio. Možda to da sam malo više, da sam ja iskoristio Ignite pa da ona prije umre, pa me ne bi stila još toliko oštetiti. Ne, ne znam, ne znam. Možda bi to bilo rješenje. Ali ora, to je sam jedna smrt. I ona slaba. A me počela se tek speedom udarat, ajoj. A Laura, opet. Ona me nije više oštetila, stvarno je. I to mi je onak više... Ej, šta me ti udaraš? A ona no, opet ništa toga. Ništa to kila, ipak si je umrla. I ovaj, evo ovaj tu. Opa, 5-0 ste ju nafidali. No, bravo. Znači nafidali su ju 5-0. Mislim da je tako, što sam ne vidim njih sad. Znači oni su 0-2 i 0-1, nafidali su Vaj. Koja ima 5-0. Hajde, dobro. 5-0 ste ju nafidali na svaka vam čast. Ne sam znao da je tak jaka luto bih ja, ali kad ono... Tavaj, slaba koji sve. Ali nije bilo tako, nije slaba. Brzo mi je pobjega, nije tila damage pick. Ali opet ima diva. Ovo je bilo vrlo, vrlo brzo. GG is 1-2. Oda. Stvarno. Is. Doslovno je is. Ništa mi ne mogu. Ništa mi ne mogu. Igram i live po neki put. Nisam boš nikad igrao onak puno. Možda sam imao koji game i to je to, ali... Ono, Ez, stvarno je dobar čemp. Dobar je čemp, bilo, ali dobar. Dobro, onda idem se na Hydru sljedeći item. Ali na ovu tu Tank Hydru. Tako da ovaj, ne zove se Tank Titanic Hydra.
Ja uvijek mislim da se zove Tang Hydra, ne znam zašto. Tang i Titanic su jako slične, pa zato. A, Chandler im je na Titan 7-0. Dobro. Okej, okay, onda... Idemo ovako. Idemo sad probat... Uff, čekaj. Ne, čekaj. Nemam mood. Nema mood. Koliko se ja sjećam, ult je jak protiv puno protivnika. A ja baš nemam ult. Tako da... Ja nemam ništa što je jako. O da! O da! Penta, please! Nisi mi dao pentu! Oh my god! Why didn't you give me penta? Oh. Šta mi nisi pentu dao? Stvarno, zar si stvarno tak škrt? Stvarno? Okej, ovo je najbolji fight u ovom cijelom tu gameu. Znači stvarno je bilo onak, tako sam se uzbudio da sam mislio da će to onak biti ja protiv svih njih. Ne znam onak. Mislio sam da ću ubiti tog za te, ali eto. Bio je škrtica je bio. Če, koji je to što je škrtica? Neki sa O. Ovaj tu je. O arrow Q. To je O arrow Q. Tak da ono, mislim... A sram. Stvarno, da se sram. Srami se. Joj, dobro, ajde, onak, kužiš tek. Mislio sam da će biti penta. Jednostavno, onako jednom trenutku kad me on ubio, to me je to sve onak, onda sam, nema pente, deca. I onda to bilo onak, glupo. Ali opet je bilo young, svi oni tako da. Opet je bilo young protiv svih njih, tako da, opet to bilo dobro. Opet to je bilo dobro. A sad idemo ubiti. Vaj. Oda. Dobro. Ne i ovaj put. Malo sam umro. Sada, ali ne veze. Šta će meni je tek speed? Treba mi Phage. Da. Zoomirao sam na ovom mišu, ne mogu odzoomirat. Ti mene zezaš. Prostite ljudi. Zaustavit ću snimanje pa ću to popraviti.